da se sve može kad se stanari slože. Pokazali su na svom primjeru Subotičani koji renoviraju kompletnu fasadu zgrade koja datira s početka 70-ih godina. Radovi se uskoro privode kraju, a ova desetospratnica već je zablistala, pa su je ponosni stanari nazvali lepotica radijalca. Petar Kupunović, koji se tu doselio sa porodicom pre 4 godine, kaže da je zgrada, iako stara, bila veoma dobro održavana. Kada je čuo ideju o renoviranju fasade, bez razmišljanja se složio. Ja sam odmah prihvatio ideju s obzirom da sam dosta imao prilike da renoviram neke stvari sa tatom, pa sam svestan energetske efikasnosti koje zgrada dobija sa sređivanjem fasade. Svestan sam koliko i sam moj, tako i tuđi stanovi dobiju na vrednosti. Sama ideja je odlična jer zgrada je iz 70-ih godina, ako se ne varam čak 74. je sagrađena i sad je dobila jedan lep izgled i smatramo da je jedna od najlepših zgrada na radijalcu. Inače, o zgradi se vodi poprilično računa. Da se upusti u ovako veliki i skup projekat rešila je upravnica zgrade Verica Bibić, koja tu stanuje punih 40 godina. Kako ističe, u pregovore su ušli još pre 2 godine i posao je bio veliki. Da prikupi svu dokumentaciju, ali je možda bilo još teže da ubedi svih 125 stanara da uđu u radove. Jako sam ponosna da je ovo sve došlo i do završnog samog rada. Malo sam bila i skeptična kad je sve to počelo i da se gradi, kako će, šta će, to su kao prvo velike investicije, drugo jako puno stanara, mi imamo 10 spratova, 75 stanova. Znači to je sve trebalo u neku ruku ubediti, animirati da će to nama biti dobro. Bilo je teško ubediti sve jer vi sa 125 ljudi koliko imamo u zgradi, neko je malo više nervozan, neko je sretan, neko nema para. Znači trebali smo svi da se ubedimo da je to nešto za dobrobit svih nas u zgradi. I sva sreća, eto, to je uspjelo. Zahvaljujući investiciji stanara, zgrada je sada dobila i energetski pasoš, pa uprkos tome što je stara 46 godina, ispunjava sve evropske standarde, s ponosom ističe Verica. Trebalo je tu skupiti tu dokumentaciju jer smo sad pravili taj pasoš za toplotu, već kako ga oni zovu. Znači sve je po nekom standardu Evropske unije, što će možda svaka zgrada kasnije morati da radi. I dok skele još uvek stoje, a majstori rade, Verica već planira nov projekat, sanaciju krova. To je, kako kaže, ono poslednje što nedostaje. Ja bi volela, recimo, da se krov sredi ponovo. Krov je urađen, ali ima nekih nedostataka, znači to bi nam bila sad rekonstrukcija krova u dogledni period. Menjali smo, rekao je Petar, prozore dole u podrumima, svako je menjao ko je mogao finansijski prozore u svom stanu, znači zgrada je sad po meni dosta onako ušuškana i eto, za novu godinu imat ćemo lepu novu zgradu, novu fasadu i bit će lepo, nadam se. Vrednost adaptacije fasade stanara je stajala čak 4 miliona 700.000 dinara, od čega su polovinu odmah platili, a drugu polovinu uzeli na kredit od službe stanovanja. Ipak, kako ističu, da su se sada odlučili na takav potez, sigurno bi ih izašlo skuplje. Ono što je sigurno da će ih od sada koštati jeftinije, to je svakako grejanje.